Krajem juna završen je konkurs za izbor najlepšeg dvorišta u Lazarevcu, a predsednik opštine Lazarevac Bojan Sinđelić na Vidovdan nagrađenima je uručio vredne nagrade. Za vlasnike tri prvonagrađena dvorišta obezbeđena su vredna nagrada, baterijska kosačica, baterijski trimer za živu ogradu i sadni materijal rasadnika Kolubara usluge. Sponzor prve i druge nagrade je preduzeće Simbo, zastupnik Štil opreme, treću nagradu su donirali Kolubara usluge i Tim Color, a specijalne nagrade su dodelili Kolubara usluge i Lastra. Prvo mesto osvojio je Dragan Stošić, drugo mesto Dragoslav Petrović Kepa, dok je treće mesto pripalo Svetlani Matić. Specijalne nagrade dobili su Duško Lesandrić, Zvonko Belačević i Zoran Gerasimović.